Dziś se człowiek na swe nogi gre, vajaću ja, ako Bog dao, ako Bog dao. Da se pravim da te ne čuje, kad opsuješ men, s prstem brdo, što spasi se da. Da te ne vidim ski, svako probudiš noć, i što ne spavamo kao pre, i da pobedim gnev, da se ne nerviram, s drugo što sam te videla. Dobrodošli drugovi na našu malu maskaradu, pozvenice i meden, najbolje u gradu. Šampanjac otvorite, ostat ćemo s nebu daske i da se volim. I nemoj, ostat ćemo naše maske.